Ćao društvo, pozdrav, moje ime je Peđe Golović, vi se nalazite na kanalu Mačke iz Nemačke. Evo danas pravimo jedan videoklip o spremanju špargli, a će da spremimo špargle na grill. Pa evo da vam pokažem kako mi to radimo, odnosno i mi prvi put to radimo, ali kao što znate da u Nemačkoj uglavnom se te špargle spremaju na sve i svakakve načine, mogu da se jedu i sveže, mogu i da se nekako prodinstaju pa da se napravi salata od špargli, a mogu i da se okrenu na grill i da se napravi supa od špargli koja je stvarno, verujte mi, dobra, ko zna to lepo da spremi. Mi smo danas odlučili da ih spremamo na grill, pa evo, budite uz nas da vidite, da probamo, možda neko ko bude došao ovde, proba isto to. Evo malo, nismo sredili kuhinju, ali nema veze, bitno je način pripreme. Znači, ovo su te šparglice koje su nekako, ja ne znam koja je to vrsta povrća, šta je to već, ali vidim da to Nemci obožavaju da jedu, pa evo i mi ćemo da probamo da ih spremimo danas. Inače, platili smo ovo i pakovanje od ne znam koliko ima ovde, 500 grama otprilike, 300 grama špargli, bile su na akciji 2 eura, inače znaju da budu jako skupe, po 3-4 eura bude ovako jedno pakovanje. Znači, šta moramo kod njih? Moramo da ih ogulimo. Znači, moramo da ih ogulimo, to ćemo sad uradimo i onda da ih u aluminijumsku foliju poređamo, da stavimo oliven oil, maslinovo ulje, malo soli, malo čilija i malo šećera da bi bile karamelizovane i bibera, da. I to ćemo da prekrijemo i onda to ide na grill na 200 stepeni na gas grill, pa evo u nastavku videa vidjet ćete i to. Znači, kao što smo rekli, moraju da se ogule. Da. Nešto se tu uvilo. Sa ovom spravom za guljenje. Malo su uske. Malo su uske, pa da. Nije im sezona. I znači, ovako izgledaju oguljene. Jeste posao. Jeste posao. Nije baš da nije. Evo, šparglice su gotove. Znači, mi sad trebamo da ih pomerimo ovako na ovu stranu. Da to preklopimo i da napravimo kao jednu, kako oni to kažu, pancerotu, da se to zatvori i onda to ide na gas grill. Evo ga, gas grill koji smo upalili, ide na 200 stepeni. Znači, ja sad ovom nije rekao Nemac koliko se to dugo sprema, ali verovatno jedno desetak minuta, jer s obzirom da one treba da se jedu same. Cilj je da se cilj je u celoj priči, znači koliko sam ga ja skapirao, da se špargle u tom sopstvenom saftu udinstaju na grilu. Pa i vidjet ćemo kako bude bilo. Ja ću za početak da stavim meso da se dinsta za mene, da se peče malo. Pošto nismo imali foliju, mi smo šparglice ovako uvili jer nismo imali aluminijsku foliju, zaboravili smo da kupimo. Tako da sve ide na ovaj dobar gas grill zajedno. Znači, stavimo ovako ovde. Ovde. To je to. Na 200 stepeni. 10-15 minuta pa ćemo da vidimo na šta liči i kako je to ispalo. Tako da ko dođe ovde u Nemačkoj, obavezno neka kupi ovaj gas grill, ovo je dobra stvar. Ovde imate da stavite na ekonomi. To ćemo staviti na ekonomi, znači da ga polako peče lepo i to je to. Evo društvo, znači trenutno pečemo na 180 stepeni, meso i špargle, ovde sam spremio
dasku i nož i viljušku, da vidite kako ovaj je spremljen taj odrezak svinjski. Inače, ja volim da svinjski odrezak ne bude rešpečen, nego da bude onako softvan, da bude pun softa, pa evo sad ćemo da vidimo kako to izgleda. Evo su kobasice, inače Nemci imaju ovde odlične kobasice za grill, znači tu nema greške. Ali druga. Idemo ono što ja najviše volim, to je odrezak. Evo vidite, sočan, to je ono o čemu sam pričao, znači sočan bez... Sočan nisam ga prelivao, ali je stoji u marinadi. Znači ovo je od vrata svinjskog odrezak. Evo sad ćemo da vidimo kakav je. Jao, ali je dobar. Znači, ja pogledajte. Kako je to ispečeno na gas grillu. Znači, da kažem, temperatura 180-200 stepeni. Nije prepečeno, puno je softa. Znači, po meni, po mom ukusu, ja ovo najviše volim da jedem. Ukus izvaredan. Sad ćemo da imamo špargli kako su. Kako se to lepo krčka društvo, a? Inače, kao što sam rekao, razlika između gas grila i običnog grila je veoma velika, jer ovaj, kod gas grila bukvalno ne možete da postignete mnogo veliku temperaturu za pečenje, prženje mesa. Nego ovaj, meso se peče na negde optimalnu temperaturu između, da kažem, 200, 220 stepeni, 150, sve zavisi koje meso spremate. Naravno, možete vi da stavite temperaturu da bude 500 stepeni, ali mislim da to nema potrebe, jer kod gas grila baš lagano treba da se peče meso i ovaj, baš onako bude dobro, isto treba da se preliva što se tiče ukusa, da ne bude suvo ako je to piletin ili šta već. Ja obično svako meso koje spremam na gas grill, obično odradim pripremu, dan pre toga, ovaj, stavim u marinadu. Ovde smo kupili neke posebne začine vezano za piletinu, za svinjetinu, znači u prah koji su stvarno daju mesu ekstra, ekstra, ekstra ukus. Tako da, ovaj, kao znate sami vi koji pravite i koji volite da jedete, vi znate to bolje od mene, da treba sve da ide u marinadu pre nego što se sprema. Ali kažem opet, razlika kod gas grila i običnog grila na ćumori je ta što ovde, ovaj, znači baš polako se to bukvalno dinsta, peče, pa ovaj, meni se sviđa. Ćumor je onako više za uživanje, pored reki, pored jezera ili ovako u gartenu, a gas grill je za neko brzinsko pripremanje klope na terasi, na balkonu, da, što se kaže, se nešto brzinski jede. Inače, ovaj, ja koristim ovu 5 kg flašu za gas, koju plaćamo sad naravno nekih 12 eura, i verujte mi, sa njom može da se grilluje bukvalno dobrih 3-4 meseca, znači bez ikakvih problema. Tako da je i to finansijski isplatljivo ko voli ukus grila roštilja, a slažem se da ćumur kad zamiriše to je nešto posebno, ali ko ne može ćumur i ovaj da raspaljuje stalno, i ko nema ovako garten ovde u Nemačkoj kao što imamo mi, ovaj, onda će morati da se opredeli na gas grill, jer ovo ovaj, je, kažem, opet brzinski. Ali svako ukus je dobar. Ja, društvo, moram da ih probam, iskoristit ću ovaj pribor da vidim kakve su. Znači, onaj ih je Nemac, Švaba, tako dobro izreklamirao. Sad ćemo da vidimo da li su ičemu ili nisu. I jao, što dobro mirišu. Evo vidite kako je. To je neko njihovo, šta je ovo, dušomanje, povrće? Povrće, da, je ličemu? Što je ovo dobro, čovječe. Mali sam komadić. Je li vruće? Ne, ne, nije. Ju, kako je ovo dobro. Evo ga. Ovo je nešto baš super. Šta je ovo sa čilijem? Stavili smo malo više čilija.
To je to društvo. Znači, eto, videli ste način pripreme šparglje u Nemačkoj. Ko želi, ko voli, neka proba, neće da se pokaje. Pozdrav do sledećeg videa od Peđe Golovića sa kanala Mački iz Nemačke. Ćao!